Wow, divno. Ali tako je elegantno, on sa tim nogicama hoda, baš ono pravi glumac. Lipicaner. He? To lipicaneri su takvi. To je lipicaner? Pa da. Ja sam stavila jednu vašu sliku sa konjem koju sam snimila u Ilok i napisala sam da bi ja htjela tako znat hodat kao vaš konj. I onda su mi sve prijateljice rekle pa daj snimi kako hoda taj konj, mislim, šta vidimo sa fotografije, ništa. Bio sam proleto svratio 1-2 puta, nema nikog, tako da ga dugo nisam vidio Jule. Ne mogu vam reći koliko sam vam zahvalna za ovu vožnicu. Mi tako ništa ne radimo u vožnici. Šta, vi ste u mirovini ili šta? Pa da. Dobro, psiću, ja tu negdje morati skočiti, no tamo je deda Jule. I psići u hladu. A šta Jule je tu? Da. A sad ću ga ja nagoći. A dobro, onda morate samo skrenuti, ja stala sam tako da možete. Ne mogu ja skrenuti, ali ne mogu ja šta se. A kako će konj? Nema te brige. Ostavio je... Jako naglo, ono godinu dana je propao. Curi, tu, stup, aga. Ajde, aga. Ti će ga uplašiti, moj psi. Tako da ga ne mogu snimiti. Nesreću je jedna matora. Doviđenja!